Nekako nam se čini da je prekid ove građevinske sezone bio možda samo jedno mesec dana, ako možemo tako da kažemo, da radnika nije bilo na gradilištima. Nije bila nešto izuzetno hladna zima, dozvoljavala i neke sitnije radove. Naravno, vi ste pripremali svu moguću dokumentaciju i projekte vezane za ovu, ali i sve naredne godine, naravno. Šta je ono što će obeležiti početak građevinske sezone, a šta je ono što bi možda bismo izdvojili da će da obeleži celo? Pa lepo ste to primetili, mi smo čini mi se negde do polovine decembra imali aktivna gradilišta i aktivne programe i održavanje puteva i ulica i ove i druge infrastrukturne projekte, a već negde polovinom februara su krenuli zvanično radovi i to pre svega na ulici 1. maj. Tako smo prilike koncipirali plan rada i tako smo prilike najavljivali početak ove građevinske sezone, da je tako kažemo, ali još uvijek nije to, da kažemo, zvanično i počela, ali kao što sam rekao, dakle, ulica Prvomajska se radi, reč o investiciji koja je započeta prošle godine, tamo je vodovod menio svoju vodovodnu mrežu do samog kraja godine i počeli su određeni zemljani radovi, pa se zbog vremenskih uslova i zime to prekinulo i kažem pre nekih možda dve nedelje su radovi nastavljeni zbog lakše, brže i celishodne realizacije ulica je podeljena, odnosno radovi na ulici su podeljeni u pet takozvanih osa. Trenutno se radi na dve ose, osa 1 i 2, to je dakle od ulice Prvomojska, dakle od ulice Bore Stankovića pa do Kozaračke i od Kozaračke do ulice Omladinskih brigada. Te dve ose su, dakle, trenutno se tamo radi, skinuta je podloga asfalta još pre nove godine i trenutno su, trenutno se radi, dakle, na postavljanju ivičnika, taj posao otprilike je završen ili je pri samom kraju, postavljeno je nekoliko novih slivnika i trenutno se radi, dakle, još na doradi tampona, još određenim zemljanim radovima, zameni dve kanalizacione šahte. I očekujemo da, dakle, na toj prvoj osi koja je negde oko 180 metara dužine, da ti pripremni radovi budu gotovi za par dana i da, u zavisnosti od vremenskih prilika, možda za nekih 10 dana već usledi prvo asfaltiranje na toj osi. Druga osa dužine 80 metara, dakle, od Kozaračke do ulice Omladinskih brigada, takođe ide, dakle, radovi odmah nakon ove prve. I nakon toga, kada te prve dve ose završujemo, pošto je tamo, kažem, radovi su tamo malo zahtjevni s obzirom da je skidena podloga asfalta u potpunosti, radit će se na preostale tri ose, sve do, dakle, ulice Srpskih vlada, do ulice Stevana Sremca, ukupno je oko 450 metara kompletna rekonstrukcija te ulice, vrednost cijele investicije je oko 7,5 miliona dinara, izvođač je firma Trace iz Niša. To je, dakle, ono što, čime smo praktično počeli ovu sezonu, onako kako smo na neki način završili prethodne godine, prošle godine, a ono što će, da kažem, uslediti sa nekim zvaničnim početkom građevinske sezone, možda za nekih 30 dana do mjesec dana, najpre radovi na dve ulice koje su takođe ugovorene u toku 2018. godine, reč je o ulici 7. juli i o ulici Ruzmarina, dakle tamo je kompletna procedura oko izbora izvođača radova završena, za obe ulice izabrani izvođač firma Drumovi AD, i svesno smo realizaciju odložili za početak ove godine, da ne bismo došli u situaciju da počinjemo pa da prekidamo radove zbog velike frekvencije te ulice i zbog otežanog, potencijalno otežanog saobraćaja u periodu zime. Ono što je bitno, da će u ulici Ruzmarina prethodno vodovod menjati svoju mrežu, ti radovi vodovoda, koliko ja znam, treba da krenu vrlo brzo, možda već od ponedeljka, čim oni završe, radit će se, dakle, na sanaciji asfalta, dakle, reći o kompletnoj ulici, odnosno ulici u celoj dužini, radit će se također na jednom delu ulice potporni zid i zaštitni paneli od buke, a za ulicu 7. juli, dakle, ide kompletna rekonstrukcija i kolovoza i trotoarskih površina. Pored ovoga što je, dakle, ugovoreno i što je na neki način započeto krajem prošle godine, budžetom grada je predviđeno još niz investicija u putnu infrastrukturu, o tome smo također pričali u nekim najavama i planovima za ovu godinu. Za te investicije gradska uprava je pokrenula postupke javnih nabavki i očekujemo da negde možda u drugoj polovini aprila kompletna ta procedura bude završena, da sve bude spremno za pravi početak, da tako kažemo, građevinske sezone na više lokacija, a reći o sledećim putnim pravcima i ulicama.
dakle, radit će se druga faza uređenja putnog pravca Belski most, Belski krst. Prošle godine je rađena jedna faza, ove godine, dakle, druge, i na taj način će se završiti kompletna izgradnja i asfaltiranje tog putnog pravca. Zatim radit će se deo ulice Berlovački put. Projekat je urađen za kompletnu ulicu, radit će se po fazama, tamo će također prethodno slediti zamena vodovodne mreže. Također radit će se dva kraka ulice Rogoz, ulica Mihajla Pupina, ulice Vidodanske i Sremska. U naselju Novi Zavoj radit će se delovi ulice Starine Novaka 27. mart i Vase Pelagića i radit ćemo trotoarske površine u ulici Milove Manića. Desna strana trotoara će se raditi i gledamo dakle iz pravca Save Kovačića ka Srpskih Vladara i trotoari u ulici Lava Tolstoje. To je ono što je predviđeno, kažem, budžetom grada, a najave su da će rebalansom budžeta koji će stajati na prvoj narodnoj skupštini biti dodata sredstva za putnu infrastrukturu, uopšte za investicije, tako da ćemo o tome naravno govoriti naknadno, ali kažem sa tim nekim najavama i sa onim što već imamo i sa prenetim sredstvima i poslovima iz prethodne godine, negde procenjujem da će blizu 3 miliona eura biti uloženo ove godine od strane gradske uprave u putnu infrastrukturu. A šta je sa projektom uređenja Doma vojske? Projekat Doma vojske ide svojim tokom, dakle trenutno se radi na izradi glavnog projekta, jedino rješenje koje je urađeno i poslato, dobilo je dakle određenu saglasnost, dobili smo uslovi i po tim dakle, uslovima pristupljeno je izradi glavnog projekta. Taj projekat mi radimo u saradnji sa našim saradnicima za određene delove projekta i očekujemo da negde do kraja marta, početkom aprila, kompletan projekat sa građevinskom dozvolom bude gotov i predat gradskoj upravi na dalje postupanje. Ulica Ćirila i Metodija? Ulica Ćirila i Metodija, prva faza uređenja je završena krajem prošle i početkom ove godine. Reč je dakle o probijanju kompletne ulice, o svim zemljenim radovima. Urađena je kompletna instalacija elektroenergetska, postavljeni su novi stubovi javne rasvete koja funkcioniše od pre možda par nedelja i predviđeno je dakle u drugoj fazi koja će verovatno biti rebalansom opredeljena, ali opet kažem to je sve uslovno, dok to ne bude gotovo ne mogu ja to zvanično da kažem, ali u toj drugoj fazi predviđeni su asfalterski radovi, dakle na asfaltiranju ulicu, uređenju trotoara i postavljanju vodovodne mreže, tako da očekujemo da ove godine ova investicija u potpunosti bude završena. Po vašem mišljenju, kada procenjujete da će taj drugi ring, odnosno prsten oko grada, biti u potpunosti završen? Kada to kažem, mislim na ovaj deo ovde kod Kozaračke, kod Pazarskog groblja i povezivanje sa ovim drugim ringom. Taj problem koji postoji kod Pazarskog groblja sa imovinom, koliko ja znam, s obzirom da imovinske probleme naravno rešava gradska uprava, još uvijek nije rešen, tako da za sada tu nema nekih pomaka i nekih daljih planova i konkretnih poteza. Ono što će biti urađeno to je da će kružni tok postojeći biti zamenjen novim takođe montažnim kružnim ostrvom, tako da će ta saobraćajnica, odnosno ta raskrsnica biti malo bolje uređenja, ali opet to je, kažem, privremeno karaktera i ono što je za sada izvesno da u ovoj godini na tom potezu neće biti investicije u smislu onoga što ste vi pitali, dakle ta raskrsnica ostaje na ovakav način još uređeno vreme.